nema taj obrnući efekt. Nijedan napad, rečen, nijedan direktan povod organizovanog skupa jesu nasilni događaji na vreme dana izbora u više gradova u Republici Srbiji, dan kad desetine novinara trpelo fizičko i verbalno nasilje, da imamo reagisan ozbiljan broj teških povreda i poruka da to stanje ne mora da prestane, da zapravo država snosi i predstavnici vlasti snose ovakvu situaciju i umesto taj mehanizam koji imamo da funkcioniše, da tužilaštvo i policija mogu slobodno da rešavaju ovakve slučajeve, imamo situaciju da gotovo 100 slučajeva napada i pretnje imamo samo u toku 3 meseca. Prošle godine su samo 3 slučaja rešena, a i to je pitanje na koji način smo uopšte rešili, dok većina se slučajeva ostaje u evidenciji nepoznatih vršilaca, gde jasno poručujemo da postoji ogreman strah kod policije i tužilaca da ovakve stvari uopšte procesuiraju. I s druge strane, jedna poruka nasilja i kulture nasilja i nasilnog narativa gde je onim licima koje to čine apsolutno dozvoljeno da napadaju novinare, a to je pre svega osnovni napad na slobodu izražavanja i slobodu govora. I vidite da predstavnici vlasti, odnosno grupe ljudi koja se nalazi na vlasti i očigledno štiti svoje interese, odgovara da ovako stanje postoji i šalje poruku određenog grupu građana i ljudi da mogu nesmetano da napadaju i da zbog toga prođu nekažnjeno. I to je osnovni problem. I mislim da i međunarodne institucije i građani u Srbiji moraju da shvate da ovako nešto mora da prestane, da ste vi tu da izveštavate u javnom interesu, da su izbori jedna stvar od opšteg interesa i da građani moraju da znaju šta se dešava, a ne da budu linčovani, napadani, u stvari da budu zastrašivani. Mislimo da je osnovni cilj tih napada bio zastrašivanje i poruka straha, da to više ne radite, a s druge strane bila i ta indirektna poruka samim građanima da ne izađu na konkretna biračka mesta. To je jedna kultura nasilja, nasilni narativ koji međunarodno postoji, koji se širi, koji smo videli juče, neovlašćeni Beogradskog univerziteta i danas Čačina unije. I evo vidite poruku da nasiljem rešavaju pokušaj da osnažimo slobodno izražavanje. Saša. Evo, hvala vam mnogo što govorite za medije. Dakle, danas su novinarsko udruženje pozvala na ovaj protest povodom zapravo napada koji su se desili tokom izbornog dana. Šta biste rekli u poslednjih godinu dana, kakva je neka vaša opšta ocena, kako je stanje po pitanju bezbednosti novinara na terenu? Mislim da je pokušaj ubistva Lazara Dinića koji se dogodio nedelju vrhunac nasilja koje se sprovodi od 5. novembra sve godinu i po dana kada je izbačen naš kolega Kamerman na podu u Novom Sadu. Tada imamo samo eskalaciju nasilja, imamo bukvalno iz nedelju povećanje broja napada na novinare i prošla godina je rekordna u odnosu na prethodne godine, ali rekordna je i nekažnjivost, samo 4 ili 5, 4 slučaja su razrešeno od 140 napada na novinare. S jedne strane nekažnjivost, s druge strane rast agresije, 4 puta povećan na broj fizičkih napada na novinare i imamo taj vrhunac našeg kolega čudom postao živ, nad njime je sprovođena tortura, on je teran da ponavlja ako predsjednik i da bude sniman uz pretnje sekirama i uz teške fizičke povrede koje je dobio tom prilikom. Dakle, to je trenutak pred onaj koji niko od nas ne želi, a to je da padne prvo žrtva napada na novinare i ne samo napada na novinare, nego na i studeće i građane. To nasilje je primilo neverovatne razmere i to beleže sada već međunarodne organizacije veoma detaljno i mi smo već sada novinari u Srbiji, medijski radnici u najgoroj poziciji u Evropi. To je zaista nešto što je zamisliti. Koliko pre saznake štiti za novinare, koliko kao što vidimo Presaznake su važne zbog toga što jednostavno neće moći niko da govori o tome da nije znao da je novinar. Sada jako puno ljudi kad dolaze s snima onima događaje presprsnici, mislim da nose sa sobom određenu vrstu simbolike i značajni su. Znam da predstavljaju i
svijetu, ali sada već svi znaju ko su novinari, svi znaju i ono što je najbitnije reći je da su novinari postali mediji. Dobijena je očigledno ne samo zeleno svjetlo, nego i uputstvo da novinari budu napadani gde god je to moguće, naročito na protestima koji su nasilni strane vlasti, uglavnom jer novinari dokumentuju to nasilje. I zato imamo i napade na novinare, pokušaje otimanja uvek izbijanje kamera i otimanja telefona, kako bi se sprečilo upravo to dokumentovanje. Novinari su toliko važni u ovih proteklih godina i po dana, da nije bilo niza novinara i mladih novinara koji su počeli se baviti novinarstvom na ovim protestima, sigurno je da bi bilo mnogo više žrtava i mnogo više nasilja. Ovako ipak posle sve ono što se događalo, dokumentovano odmah je stavljeno na mreže i odmah je javnost upoznavana sa tim. Dakle, koliko god naše pravosuđe okretalo glavu od ovog nasilja i donosilo neke potpuno neverovatne odluke, odnosno širilo nekažnjivost u ovom društvu, ostaje za budućnost, za neko buduće pravosuđe, šteno pravosuđe, dokumenti koji će jasno identifikovati krivce i koji će morati snositi sankcije. Na svaki protest ima glas napisan se može doći do uključivanja novinara. Do pre nekoliko meseci, na primjer, međunarodna zajednica, vodeće Evropska komisija i tako dalje, nisu imali tu vrstu osjetljivosti prepoznavanja ogromne dimenzije nasilja nad novinarima. Međutim, sada gotovo sve međunarodne organizacije imaju veoma jasne podatke o tome što se zaista događa i prema tim podacima i reaguju. Vidjeli smo i juče neke reakcije iz OEBS-a i iz Evropske komisije koje do sada nismo slušali, nismo mogli da čujemo tako intenzivno i tako često. Ja mislim da je sada neka ta nulta tačka i da iz ove tačke i međunarodna zajednica mora da povede i pokrene mehanizme koji će naterati u vlast da penja povedi. Nas čeka, moram da kažem, u narednim mjesecima pakao. Samo će se pogoršavati. Ako je ovo bio nekakav vrhunac, onda znate što to znači. Jer ova spirala nasilja se ne zaustavlja lako i mislim da će se povećavati. Toga je važna i efikasna i brza reakcija međunarodne zajednice. Da li su to pojedinačne sankcije prema onima koji imaju retoriku kojom se nekako podstiču oni koji napadaju novinare, mislim da vodeće političare ove zemlje, ili to iskraćivanje besplatne pomoći vlade, one pomoći naročito koja služi za razvoj vladavine prava, što vidimo da se ta sredstva zloupotrebljavaju u predizborne svrhe. Ta sredstva bi trebalo budu preusmerena na medije, nezavisne, na organizacije civilnog društva koje se zaista bave vladavinom prava. I mislim da ima tih sada mehanizama koje bi sigurno mogli da budu iskorišćeni kao pritisak na vlast da promeni svoju politiku. Dragi koleginice i kolege, dragi građanke i građani, ja sam Jovana Grigorijević iz nedeljnika Vreme i za početak hoću prvo da vam objasnim zašto smo baš ovdje. Samo ćete mi znati. Ovdje smo zato što baš u ovoj zgradi u kojoj stojimo sedi čovek koji je glavni krivac za sve napade na naše koleginice i kolege koji su se desili ne samo od 1. novembra 24. nego od mnogo ranije. Sve je ovo počelo, da se ne lažemo, sa gašenjem sajtova tokom poplava 2014. godine. Međutim, ovde smo pre svega zbog toga što naša koleginica, fotografkinja Zorica Popović, od bolova već danima ne može da sedi. Ovde smo zbog toga što je Aleksandar Vučić poslao svoje batinaše da unakaze lica Ivanu Bjeliću i Lazaru Diniću. Ovde smo zbog toga što su našeg kolegu Lazara Dinića davili u Timoku. Druga bitna stvar koju moramo da kažemo, a opet odnosi se na to zašto smo ovde, ovde smo da bi konačno mogli da mu se obratimo. Dakle, Aleksandre Vučiću, izađi slobodno, izađi da vidiš i pogledaš u oči novinare o čijim životima misliš da možeš da odlučuješ. Izađi da čuješ kako izgleda kad ti
neko postavi pravo pitanje. Izađi slobodno, jer mi ovdje ne znamo istinu, ne plašimo se činjenica i živimo za slobodu govora. I upravo smo zato ovdje, da bi nas video i čuo čovek koji se plaši istine, koji mrzi činjenice i koji je sve suprotno od onoga što pravo novinarstvo podrazumeva. Tako je, bre. Kratko ću se samo osvrnuti na organ vlasti, Informer. Mora zabrana. Molim vas, videli smo ih ovde, ne dajte im izjave. Izjave danas dajemo samo profesionalnim medijima. Za sada toliko od mene i živela Srbija! Ovde, ja sam Marko Živković, urednik Revolta. Predizborni dan kada smo išli da izveštavamo sa lokalnih izbora, prijatelji i porodice su nas ispraćali kao da idemo u rat. Ja sam bio u Kuli i ceo dan sam brinuo da li će moji prijatelji Ivan i Lazar da budu bezbedni. I kada je stigla prva vest da je Ivan priveden, iskreno prvo što sam pomislio je dobro je, bit će nebezbedno ceo dan. I do toga su nas doveli svi ovi ljudi o kojima je Jovana pričala, do toga da nam je bezbednije, da nam je prijatelj u pritvoru, jer znamo gde je i da nije polovljen. Ja sam u Kuli obilazio nepravilnosti i raspravljao se sa policijom oko nereagovanja na nasilje i dobio vest da su Lazar i Ivan prebijeni. Prebili su i dva dobra momka koji su išli da radi svoj posao. A prebili su ih oni koji su na poternicama, koji su silovatelji, koji su kriminalci, čije identitete policija ne želi da otkriva. Mi smo našli identitete napadača na Ivana i Lazara, nećemo ih još sve objaviti, čekat ćemo i dalje da policija i tužilaštvo postupe po tome. Isto tako su pre jedno mesec dana Ivan i Lazar objavili identitete napadača na učesnike protesta ispred SNP u Novom Sadu, pa su nakon toga dobili preću smrću, prijavili policiji, tužilaštvo izdalo nalog za privođenje tih ljudi, oni i dalje nisu uhapšeni. Znamo ko su, znamo njihove identitete, njihove fotografije, policija, tužilaštvo ne reaguje. Svrha policije nije da nam šalje ove zadrine inspektora ovde da prate s kim se družimo, šta pričamo i sa kim radimo, nego da nas brani. Svrha tužilaštva nije da šalje policiju da upada u univerzitete, nego da hapsi kriminalce. Zato moramo svi da se držimo zajedno, jer dosta je više bilo rasprava, ograđivanja i sličnih gluposti, dok se ne držimo svi zajedno i dok ne podržavamo jedni druge i dok ne promenimo ovu državu, tući će na sve, nebitno da li mi bili aktivisti, novinari, poslanici ili neki neutralni. Tako da nema predaje i idemo do kraja. Ja sam Marko Šuborac, potpredsjednik NUNS-a, karikaturista, predsjednica Zolovske. Hvala svima što ste došli u znak podrške našim pritučenim kolegama. Ovo je, nažalost, ne samo svakodnevnica, brutalni napadi, a sad mogu reći brutalni pokušaj ubistva koji nam se dešavaju. Osuđivani kriminalci se šalju po celoj Srbiji sa jednim zadatkom da se spreči da narod sazna istinu. Sve se to dešava pod budnim okom policije koja ne reaguje ili još gore čuva te kriminalce ili još gore učestvuju u napadima na novinare. Ovo što sam vam rekao ništa nije novo, ali novo je da se rađe jedna ideja da nas niko neće spasiti ako se sami ne organizuju. Što kao naša strukovna udruženja, što u saradnji sa građanima kojima je jedini cilj osvajanje slobode. Studenti i građani su se organizovali i stvorili ozbiljnu alternativu ovoj diktaturi. Na nama i mi da se organizujemo ako hoćemo da napravimo nešto ili nas neće biti. Hvala. Zdravo svima i hvala što ste došli danas. Moje ime je Nemanja Marinović, ja sam urednik portala Zumer, portala čiji je novinar napadnut kada je izveštavao iz Bajine Bašte. Nakon ova 3 govora nemam ništa posebno da vam dodam, osim da kažem da mi nismo ovde da bismo još jednom rekli da osuđujemo napade,
zaista je više i poražavajuće i ponižavajuće da konstantno osuđujemo i da je zapravo potrebno da kažemo da osuđujemo da je neko napadnut sekirom i da osuđujemo da je nekome razbijena glava zato što je radio svoj posao. Ovde smo da poručujemo da se nećemo skloniti, da nećemo prestati da izveštavamo i da poručimo i onima koji sada stoje ovde, okretali su kamere kada se to desilo, snimci postoje, izvestite ako smete. Hvala.